Pozdrav svima i dobrodošli na klip na kanalu. U današnjem klipu igramo Rocket League. Sorry. Three damage drawing, but nisam imao dobar ugo. Sad mi skinulo neko ovo. A braniš se, jo. Ja snop. Ajde.
Ja sam jak na gol. Gol. To je budi lajlo. Moja. Aj. Gde? Nisam je stigao. Ja ću. Ja ću na go. Aj, aj, teraj tu ovo. Ni asist nisam dobio. Ne može. Ja ću novo. Idi neko desno. Evo je centar. Može. Aj, oj, neće. Aj, aj, šutije reći na centru. Skinuo mi je. Ide. A sam je spustio. Ja sam. A ja sam gol. Ja sam iza. Ajde. Kupio sam mu boost, nema boost. Skoro da je bio gol. Centar. Može centar. Evo je. Centar opet. Yes. Skinuo se, ovaj.
Neko me je udario, zbog toga je... Nisam, ja sam bio na zidu. Light je udario. Sad ne smemo da primimo gol. Ja ću na gol. To je idio evo. Ajde, ajde. Gledaj ovo. Pa šta radiš tamo, ideš po zidu, a lopta ti dole. Ja nekom tam. Idi na loptu. Ja ću. Ja sam optu. Već ja ću optu. Samašio sam je. Ja sam ovo. Ajde, to je jedino opet. Ti što me zezam. Ja stojim na golu, znači idi, stoji, idi napred, znači me uopšte nemoj da... Ja sam na ovdje. Svaki put daju gol. Evo je opet na golu. E, maknite se sa gola. Sad je još gore, stoji samo na centru. Ajde.
Evo, promašio opko. Dobro, ste se setili. A bilo bi pre nego skinuo, pa gledaj. Ja sam na gol. Ja ću uopšte. Ovo, sve mi se zaraz. Ja ću ovo. Going to need a tune-up after that.